Nastavljamo naš jutarnji program. Ištvan Kajić, medijski analitičar, Novog jutra, naš gost. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, Kajić, kako ste? Evo, ponedeljak, nova radna nedelja počinje, ali puno posla ima u svakom slučaju. Ali hajde da uzmemo ovako prethodni period malo i da vidimo kada su se, da li su se uopšte slegli utici. Imali smo aferu prisluškivanje, ko je koga prisluškivao, ko je prikupljao dokaze, da li je smeo, da li nije smeo, da li su se slegli utici, da li imamo sad neku, da kažemo, kratku rekapitulaciju, šta se uopšte događa? Spremio sam sve, dobro. Proći ćemo kroz to, imam negde preko 25 papira, što mislim da je rekord za sada. Za jedan slučaj, dobro. Što sam donio da, u emisiji. Ali ja bih pre toga, pošto vidim da ste malo napeti, da vas pitam da li ste iskoristili nagradu koju vam je dao Gradiče Katić? To mi zanima. Ja vam se iskreno nadam da će sledeće nedelje iskoristiti tu nagradu, ali veruj mi da će svi biti obavešteni, pošto sam mu obećala fotografije, tako da... Znači prihvatit ćete ipak to? Što da ne, zašto? Ne treba prihvatiti. Kako se osjeti povodom te nagrade? Zašto? Jel ovo postoji neka pozadina koju ne znam? Pa ne, nego vidim koga je izabrao, koga je stavio na prvo, koga na četvrto. Sve mi je potpuno jasno što je to uradio, iz kog razloga. Mislim da sam za ono četvrto mesto čak i ja zaslužen, zato što sam mu skrenuo pažnju da nešto ne radi kako treba, pa je valjda hteo da se... Ja sam ništa ne zaboravila da vi mene sad gledate potpuno drugim očima. Naravno, ja se izvinjavam, sad ću potpuno profesionalno pozdravljamo našu dragu koleginicu Jelenu Popivodu, da ne dođe do zabune. Ja sam je pomenula. I ja sam rekla samo, dok je to takmičenje trajalo, rekla sam, ona je osvojila četvrto mesto, nema Instagram, nema društvene mreže, šta bi ona uradila da su ljudi znali da je to takmičenje bota? Ja mislim da je on nju dodao, znači dodao je zbog krivice koju je osjećao i je recitirao kao namještaj u onim njegovim tekstima. Znači i kad je video da smo mi to malo aktualizovali, on je to kao dodao i napisao tamo nju čeka svetlu budućnost. Eto, tako je prilike. Što niste bili zadovoljni što je? Pa ne, tačno se vidi šta je uradio, tako da, onako, kao neka utešna nagrada. Ali ono što je sigurno da nju svakako čeka svetla budućnost i u to ne sumnjam. Jako mi je žao što ovoga jutra nije sa nama, sigurno sam da bi ona imala neki svoj stav. Ovoga puta je zaista pozdravljamo, ona danas radi u toku dana, tako da preneću je pozdrav u svakom slučaju. Ali hajde zaboravimo sam ja sad prvo mesto da je ona četvrto da pričam. Znate da mi je Merija Lazarević nije mi dozvolila da dođe u majici bez rukava, što vaša koleginica redovno može i ostala, a ja ne mogu, moram ovako na ovaj najtopliji dan u ovoj godini. I dan u godini nosim duge rukave. Evo, da ne bude laži, ne bude predaj, ne zbunjujemo, da ne dođe da zabune bilo kakve. Hoćete sad slušamo, prisluškivanje? Idemo prisluškivanje. Ovo je potpuno privatizovano. Tako je, da. Šala na stranu. Da. Hvala na pozdravu. Evo, koleginica zna da mi stalno mislimo na nju i zaboravit ćemo sada da sam ja. Da, neprestano. Da, neki neprestano. Evo ovako. Dakle, ono što se desilo kad je predsednik Srbije izašao na televiziju Pink, pa je čitao ono. Tu su se stvari prelomile. Šta hoću da kažem? To se vrlo često dešava u aferama. Da neko u jednom momentu kada se desi nešto što nadilazi sve ono od ranije, zaboravlja ono od ranije i počinje tu zapravo da se ponaša kao da je to tek početak afere, ali nije. Znači, postoji nešto što se dešavalo pre nego što je predsednik izašao da pročita to što je pročitao. I pre nego da je nešto stiglo u javnost. Dobro. Odnosno, zašto je to uradio? Pa sad ćemo da vidimo šta je prethodilo zapravo tome, onda ćemo da vidimo kako je kampanja tekla nakon što je on to. Dakle, imamo tu razdelnicu od tog njegovog gostovanja na Pinku. Znači, prvo što se dešava... Vi znate da je nedavno bio objavljen tekst Ljubana Karena u pečetu, prenet je u Novostima, vezan za tu takozvanu operaciju Omča. To vam je jedan klasičan tekst teorije zavere, koji, eto, ništa zapravo novo ne govori, to je jedan potpuno klasičan koncept za pečet koji oni non-stop forsiraju. Ono što je tu bilo zanimljivo, odnosno, da kažem, novo, pod znacima navoda, jeste to da se tu pominjalo otprilike jedan scenariju gde može neko od opozicionara da nastrada u kontekstu da se to smesti i nakon toga za to okrivi vlada Srbije, odnosno rukovodstvo Srbije. Međutim, to se na neki način već dogodilo sa ubistvom Olivera Ivanovića. Dakle, to vam je taj model da je neko, bez obzira ovog puta sa Kosova možda još lakše eliminisan zato što Srbija tamo nema potpunu kontrolu, zapravo nema gotovo nikakvu, pa se to tamo, tako da kažem, i lakše desilo. Ono što se posle tog teksta dešavalo, to je da je Savez za Srbiju uzurpirao tu temu,
iz Karenovog teksta i taj motiv je hipostazirao i krenuo to da zapravo da potencira kako će oni, kako njima preti opasnost, kako se oni prate, prisluškuju i tako dalje. I onda imate, znači to je 23. da kažem jul, kada Đilas izlazi, ja volim sad režiju malo da bude aktivnija, pošto ću ja non stop nešto da pokazujem. Dakle, imate ovo, Đilas, iz policije smo dobili potvrdu da nas prate i prisluškuju. Molim vas da, znači, non stop ćemo morati malo da se zoomira, da se jako je bitno da sve to dokumentujemo. Dakle, evo, on 23. jula izjavljuje, navodi niz ličnosti iz policije koji su u Srpskoj naprednoj stranci, Biljanu Popović, Ivković. Kaže, Đilas, iz policije smo dobili potvrdu da nas prati i prisluškuju. To je naslov. Jeste. Navodi da se tu stvorilo nekako specijalno odeljenje unutar policije koje je, da kažem, oformljeno samo da bi njih pratilo, tačno, prisluškivalo i tako dalje. I oni sad, dakle, to je 23. jula. Isto jutro, pogledajte, dan pre toga izlazi onaj klikov tekst o priča o Predragu Malom i tako dalje, da li je u nekoj korupciji, vozi tuđa kola, da li su tuđe, nisu i tako dalje. Isto jutro, međutim, šta se dešava? Pošto je dan kada je, dakle, dan pre ovog, znači 22. objavljen taj klikov tekst, isti dan Srpski telegraf objavljuje video snimke i sliku onog lika koji je pratio suprugu Predraga Malog. Pazite, ima tu, vratit ćemo se na to da li je on novinar ili nije novinar ili šta. Ali šta se dešava? Ovo je jako bitno. Oni dolaze u jutarnji program gde treba da afirmišu taj svoj tekst. Oni manje govore o svom tekstu, a skreću temu na ovo što radi Đilas. Dakle, prate nas kako je Vučić znao da ćemo pisati o bratu Siniše Malog. Znači, menja se tema. Tema više nije ni sadržaj njihovog teksta. Tema je da li su oni praćeni ili nisu praćeni i to zajedno, da kažem, ukomponovano, odnosno dignuto na kvadrat sa tvrdnjama SZS da su i oni praćeni. Znači, imate u istom danu dve grupe, jedna grupa novinara i jedna grupa političara koji tvrde da su praćeni i prisluškivani. Pazite sad ovo. Isti dan, dakle, to se sve dešava 23. Isti dan, MUP demantuje tvrdnje Saveza za Srbiju i Đilasa. Apsolutno su netečne za ono telo koje su tvrdili da je oformljeno da bi se oni pratili. Kažu da to telo postoji već 20 godina, dakle da to nikakve veze nema direktne sa njima, da sve to što su praktično izneli tog dana, da je to netačno. Pazite, skrećem vam pažnju da je Đilas govorio o MUP-u i da je MUP se javio da to demantuje. Isto veče, pazite, još uvek traje dan. Opet konferencija i opet se Đilas oglašava. Ovo je naslov vezan za izbore. Imate ovde među naslov. Kaže ovako. Mi smo rekli da nas prati i prisluškuje policija nego bija. Pazite. Da neko ujutru izjavi jedno, a onda dođe uveče i kaže nismo mi uopšte pominjali policiju. A on sve vreme, ja sam malo pre pokazao saopštenje, gde on sve vreme pominje policiju, gde navodi lica, imena koja rade, koje su zaposleni u policiju. Tačno, tačno. Sad oni kažu nismo mi pominjali policiju, nego bija. Ovo sam kaže kako oni kada upadnu u nevolju i kada se pokaže da nešto što govore laž, menjaju, ali pa jeste menjaju potpuno beskrupulozno, u istom danu, znači pre podne govore jedno, uveče već govore drugo. Sledećih dana već se zanemaruje ovo što su rekli da je bija i opet se sve vraća na policiju. Evo, ovo je sutrašnji, odnosno sutrašnji, dakle od 24. danas, gde se na istoj strani, nimalo slučajno, kao što vam ja kažem, sa jedne strane, znači, levo plasira tekst o Đilasu pratnja, a sa desne strane krik pratnja. Znači imate cijelu stranu koja je rezervisana i sad vi kad to ukombinujete... Prati nas bez naloga suda ili tužioca, to Đilas izjavljuje 24. dobro. Tačno. E sad, ono što treba da znate, dakle, njihov tekst, klikov tekst, više uopšte nije tema. Evo, ovo je bila reakcija premijerke, ovo je naravno adaptacija N1. Kad kaže, oni inače ne znaju gramatiku, pa pišu, kad je žena u pitanju, oni ne dekliniraju prezime, nego uvijek pišu Brnabić, na primjera, ispravno bi bilo Brnabićeva,
da pišu, kao što RTS, na primjer, radi, oni to ne rade. Za muškarca bi ovo bilo ispravno, ali za ženu ne. Dakle, Brnabić smetaju tekstovi o članovima porodice, zakon kaže, i oni su pod lupom. Ona je izjavila sasvim nešto drugo, ne da joj smetaju tekstovi. Ona je samo rekla, da li možete da dozvolite mogućnost da postoje moj brat, Sinišin brat, Vučićev brat, njegova porodica, da se oni bave nekim poslovima, a da to ne mora nužno da bude odmah sumnjivo i koruptivno i tako dalje. A ne samo zato što pišeš o članovima naše porodice, da to po defaultu mora da znači da tu nešto nije u redu. I sad pazite. Pošto se isti dan javio Nebojša Stefanović, ministar, da kaže kako nije tačno da vlast prati opoziciju, niti novinare, ovo što je KRIK pokrenuo u smislu kako su oni znali, reč je sledeće stvari, samo da vam ukratko objasnim. Oni kad pišu tekstove, oni da kažem, jednim delom, bez obzira što su oni samo pro forme istraživački novinari, oni jednim delom, da bi se opravdali, prate tu istraživačku mehaniku i zovu, dakle, da bi prikupili informacije ili imali sagovornike, navodno sa druge strane, oni zovu razne institucije, traže određene podatke, traže određene izjave, kao što su zvali, pokušali da dobiju i Predraga Malog, i ovog, i onog, i iz firme Millennium, i onda se to pročuje. Znači, niko njih ne prati, pa da sada znaju unapred šta oni radi. Nego, ako oni pozovu 20 adresa. Pazite, većina tih adresa su neke institucije, dakle državne institucije, pa to se sve pročuje unutar tih institucija i dospe naravno i do državnih organa. I na taj način se pretpostavilo da će biti tema. I naravno, znači nema nikakvog prisluškivanja, nego su oni pravili, dramatizovali kao da njih neko prisluškuju, a u stvari to je potpuno jedan prirodan proces kada se neko istraživanje radi duže vreme i vi o tome obaveštavate ljude i naravno da se o tome pročuje. I naravno da su znali da će to biti objavljeno i tako dalje. Pošto je ministar Stefanović rekao da zapravo ne prate oni, nego je Vučić i Nikolić i tako dalje, da su oni bili praćeni dugo godina, e sad se tu menja fokus. I sad pazite ko se javlja onako, a nije ni prozvan. Dakle, nije ni prozvan, osetio se prozvanim, Boris Tadić. Naravno, neizbežno. Koji kaže, pazite, ovo, zapamtite ovaj naslov, zato što će se Vučić napadati kada bude krenuo da čita ono što je pročitao, da Tadić, dakle, 26. dakle, to je dva dana nakon ovoga, kaže Vučić da predoči dokaze da je prisluškivan dok je bio u opoziciji. Što je on i uradio na Pinku, pazite, znači od njega se tačno to tražilo. A šta se desilo kad je to uradio i kakva je kampanja išla pročitao? Evo, ovo je Tadićeva izjava pre nego što je Vučić uopšte došao na Pink. Dakle, znači, već je kriminalizovan, već je optužen. Pazite, čovjek koji se javio, a objasnit ćemo zašto ima razloga da se javi i kakvu krivicu on lično osjeća u čitom ovom slučaju, da kaže da su kriminalci Vučiću i Nikoliću finansirali kampanju, misleći tu pritom potpuno otvoreno na Stanka Subotića. I jako je dobro što je to rekao, jer ću vam ja izneti podatke u kakvim je on odnosima bio sa Stankom Subotićem. I evo ga dan kada, dakle, Vučić javno na TV-u čitao poverljiva dokumenta, što je u suštini traženo od njega u tom trenutku. Tačno, znači sve je traženo od njega, a onda kreće kampanja kada on uradi to, onda kreće kampanja, sad pogledajte u kom smeru. Znači, imate naslov, reč javno i reč poverljivo u istoj rečenici. Dakle, ovde imate suprotnost da je Vučić već uradio nešto što nije trebao da uradi, da je javno čitao nešto što je inače poverljivo. Dakle, to je prva, da kažem, u tom smeru ide manipulacija. Sledeći dan, isti mediji, naslov je već hiperpojačan. Skandal predsednika, sramota za Srbiju. Tačno. Dakle, ovo je sad već skandal i sramota. Pa se tu javljaju, dakle, ljudi između oslov neizbežni Boris Tadić. Znači, ponavljam Tadića namerno da vidite šta će na kraju da se desi. Advokat Demokratske stranke, da je neki građanin izneo državne tajne, bio bi uhapšen. Zapamtite i ovo, jer će jedan novinar u NIN-u, dakle sad ovaj vikend, izneti mnogo više podataka i državnih tajni nego što je Vučić to izneo u svom tekstu i nikoga neće optužiti za odavanje državne tajne, nego će N1 napisati da je to istraživačko novinarstvo. Samo je to da vidite.
Evo, Jovice Stanišić je do gore na veći, znači Predrag Popović, bivši Vučićev, da kažem, saradnik, se javlja u negativnom kontekstu, inače je danas najbolji prijatelj Draže Petrovića. I evo sad ovako, državna tajna uživo. Bivši rukovodioci službi kažu Vučić napravio presedan. Dakle, da li je, prvo se bave time, da li je on skinuo tu oznaku državne tajne ili nije. Da li on kao predsednik ima prava to da radi? Kada predsednik bude odgovorio da postoji član 26 koji mu dozvoljava da skine tu javnu tajnu u javnom, ako je ona u javnom interesu, onda počinje da se bave time da li je ono što je on rekao bilo u javnom interesu ili nije. Dakle, imate tu taj kaskarni efekat. Traženo je da to bude, to je bio javni interes, zato što su to bile optužbe koje su tražene dokaz. To je Ilija Smajlović napisala u svom tekstu u Nedeljniku. Ona je napisala, čekajte, kako možete da kažete da nema javnog interesa i da kažete da nije u javnom interesu da znamo šta je nekadašnja vlast, današnja opozicija radila u svoje vreme. I da li je kršila zakon ili nije kršila? Čekajte, znači, hoće neko da mi kaže da je javni interes samo to što, ako pričamo danas o aktualnoj vlasti, a ništa ono pre aktualne vlasti, to više nije javni interes. Kao što se ponašaju inače novinari, evo ovaj pogotovo, kome su rekli, pripremi se, javit ćeš se prvi put u životu u dnevnik N1 direktno sa Skype-a ćeš biti uključen, sedi amfas, da se ne vidi slučajno da imaš rep iza leđa, obuci dugačku košulju da se ne vide tetovaže i tako dalje. I on će da kaže kako Vučićevo čitanje poverljivih dokumenta poprilično velike. Znači, ponavlja ono što mu je rečeno i što već N1, da kažem, je podvukao kao propagandu. Znači, on kao jedan službenik bivših policijskih struktura u novinarskom, jel da, odelu, uniformi, se javlja. Onda sledeće jutro kreće dalje kampanja. Koji je državni interes bio da Vučić čita poverljiva dokumenta Biljana Stepanović? Kome je to čitanje javnih dokumenta najviše? Ovaj je novinar Nina, Vuk Cvijić, koji je zajedno sa ovim Dojčinovićem jedan od najkorumpiranijih novinara što se tiče veza sa bivšim rukovodstvom UKP-a, policije, tog celog korumpiranog tima Mikija Rakića, tužilaštva, Borisa Tadića, njegovog kabineta i tako dalje. Dakle, koji kaže, otprilike, najavljuje ono što će da napiše u Ninu, jer zna da će dobiti informacije i to je mogu da dobije jedino od Milovića i ni od koga drugog, on će da kaže šta Vučić nije rekao, pazite. I sad, imate paralelno, vodi se kampanja o davanju državnih tajni i nametije Vučić, a onda dolazi jedan Niko Gobić koji će da kaže da će on još više da kaže, a njega dižu. Pazite, kako je to, da kažem, kakvi su to nejednaki aršini. Evo, ovaj iz CINS-a Čečen relativizuje. Šta je to javni interes? Kaže, javni interes je samo ono što Srpska napredna stranka kaže da je javni interes. Vladajuća stranka svoj lični interes stavlja kao državni. E sad, pogledajte, idemo sad na Tadića. Tadić, o prisluškivanju. Vučiću bi bilo najpametnije da zaćuti. Pogledajte, ovo je već onako jedna izjava za psihološku obradu, a sad ću da vam pokažem zašto. Švarno ne postoji, postoji Damir Kalember. To je lažno ime novinara, koga su namerno stavili zato što ima lažno ime da bude odgovorni urednik Vremena. Reći ću vam samo jednu stvar. Ukoliko hoćete da tužite Nedeljnik Vreme, vi po zakonu tužite odgovornog urednika za nešto što je tamo objavljeno. Pošto tužite navodnog Filipa Švarma koji ne postoji i to napišete u tužbi, vama je tužba odbačena, odnosno odbijena, zato što ste tužili lice koje ne postoji. To je uloga, između ostalog, Filipa Švarma koji sarađuje sa RTS-om. Da bi vam tužba prošla, morate da napišete Damir Kalember, pošto se čovjek tako ne zove. Evo ga, Vuk Cvijić konačno je objavio taj tekst u ovom, prenosi ga N1, u ovom tekstu, taj njegov tekst koji odaje službene tajne se naziva istraživanje. A dobio je čovek, znači, gotovo na ruke je dobio od bivšeg rukovodstva UKP-a sve što treba da kaže. Konačno, dakle, prošli vikend, odnosno prošli četvrtak, u Nedeljnicima imate Borisa Tadića, Vučić stvara državu velikog brata, gde tvrdi da Vučić sada prisluškuje sve ministre u vladi,
njemu bliske tajkune, da je odgovoren za paljenje ambasada Onomad, dakle, 2008. godine na onom mitingu i tako dalje. A ja vam sad predočavam sledeće stvari koje niko nije smio da prenese o Borisu Tadiću. Ovo su, moram da kažem, dakle, i sada da posebno upozorim vaše čitaoce, podaci poverljivi, ali ako je ovaj iz Nina mogao da... Šta to znači poverljivi podaci? To znači da bi mogli da ugroze određene ljude, odnosno da bi mogli da im naprave problem, ali ja mislim da je se stvorio sad javni interes da se ovo, dakle, sazna. Ovo su stvari koje sam ja zapravo napisao u knjizi, koju sam napisao, dakle, koja je izdata 2007. godine, to naravno 2017. godine, na šta niko nije obratio, dakle, pažnju. Dakle, ovo su to što ćete tako čitati, to što ste napisali. Da, ovo što ću sad reći je delimično bilo poznato, dakle, jeste poznato iz izjava aktera, a jedan deo je nepoznat, koji ću sad prvi put, dakle, da. Zašto Boris Tadić pominje Stanka Subotića? I zašto ga optužuje prvo za kriminal, drugo, povezuje Vučića i ostatak ekipe sa njim. Boris Tadić je lično imao kontakte sa, dakle, biznismenom koji ima i švajcarsko državljanstvo, sa Stankom Subotićem, čitav niz godina, dok je bio predsednik Srbije. Prvi susret desio se u Frankfurtu, dakle, sve na Tadićevu inicijativu, u Frankfurtu, dakle u hotelu Frankfurter Hof, oktobra 2004. godine, u prisustvu Miodraga Rakića i Vuka Jeremića, a drugi put, godinu i po dana kasnije, u kući Ružice Đinđić. Zbog čega? Stanko Subotić, koji je inače bivši prijatelj pokojnog premijera Zorana Đinđića, vrlo blizak, početkom 2000-ih oformio je fond koji se zvao Fond za razvoj demokratije, koji je služio za to da se pomaže vlada Srbije i demokratska stranka. Njegov, da kažem, inicijalna vrednost tog fonda bila je negde oko 5 miliona dolara. Preostali novac, dakle, 2004. godine je iznosio oko 1,1 milion evra. Tadić se sastaje sa Subotićem da bi se raspitivao o tom novcu i da bi ga zamolio da se taj novac prebaci demokratskoj stranci. Subotić pristaje na to i kaže mu kakvu god odluku budu doneli organi, dakle, vaše stranke, za to će biti namenjen novac, pošto je Subotić osnivač fonda i ovlašćen da taj novac podiže. Nakon godinu i po dana od prvog sastanka, Boris Tadić, kažem vam, u vreme kad je predsednik Srbije, obaveštava da su organi stranke doneli odluku da taj novac bude prebačen u Udovici premijera, dakle, Ružice Đinđić. I sad počinje, da kažem, peripetija. Umesto da se novac te vrednosti, dakle, 1,1 milion evra, prebaci na neki račun, dakle, iz banke u banku, odjednom stiže od Tadića naredba da Subotić prebaci novac u kešu. Dakle, kako prebaciti u kešu i zbog čega u kešu 1,1 milion evra? Zbog čega? Sad ću da vam kažem. Zbog te molbe, odnosno tog zahteva, Subotić je bio prinuđen da u tranšama podiže, jer nijedna banka ne može da dozvoli da se odjednom digne takva količina novca, a Tadić je verovatno mislio da on tim novcem raspolaže kao u džakovima nekim, dakle, kao gotovina. On je postepeno dizao taj novac. Isplaćivao to u roku od 6 meseci, tako što je angažovao određene ljude od poverenja da to donosi da donose u Srbiju. Dakle, pričamo o biznismenu koji živi i ima švajcarsko državljanstvo. Neki od tih ljudi bili su njegovi poslovni saradnici, kao što je njegova bivša direktorka Olivera Ilinčić. Druga osoba je takođe, dakle, njegov jedan poveljivi prijatelj, vrlo blizak prijatelj, a to je Božidar Maljković, čuveni košarkaški trener, koga je Subotić zamolio da prinese jedan deo tog novca. Kada je ta tranša nakon 6 meseci bila isplaćena? Sad slušajte šta se dešava. Tadić preko Dragana Šutanovca obaveštava Subotića da je vrlo ljut na njega što mu je trebalo toliko vremena da taj novac prebaci i prekida svaki kontakt
prekida svaki kontakt sa njim. Znači, postavlja se pitanje zašto je taj novac prebačen u kešu, kome je taj novac od 1,1 milion evra otišao, a dva meseca posle toga Stanko Subotić odjednom se raspisuje, dakle, istraga koja je do tada bila protiv NN lica, odjednom se on označava kao glavni organizator šverca cigareta i dva meseca nakon što je Tadić ispumpao pare iz njega, on postaje prvo optuženi za šverc cigareta 90-ih i tako dalje. A za sve to što govorite, li imate dokaze za to? Jel to postoje dakle, dokaze za ovaj, ovaj tu prvi korelaciju deo, njihovim tih odnose, susretima, susrete? To je već opšte poznata stvar i to znaju dobro. Svi ovaj, upućeni naši novinari, samo neće ništa da kažu o tome. Ovaj drugi deo, do ovog drugog dela sam ja došao iz komunikacije ljudi koji su bili bliski Subotiću, dakle u to vreme, i koji su mogli da svedoče o tome. Ali imate još jednu stvar, nisam završio do kraja. Kakve to veze ima sa prisluškivanjem? Maljković i njegova porodica, dakle njegova supruga, je u to vreme vrlo bliska sa suprugom Borisa Tadića, Tatjanom. Tatjana, dakle supruga Tadićeva, prekide u tom trenutku, nakon što je novac isplaćen, svaki kontakt sa Maljkovićem, kada ovaj saznaje da je Maljković taj, kada Tadić saznaje da je Maljković taj koji, između ostalog, takođe donosi novac, u paranoji počinje da prisluškuje prema sumnjama i Maljkovića i Subotića, samog Maljkovića. Jer ne može Subotića direktno da prisluškuje. Mislim, odakle vam te informacije? Kako vi to znate? Pod otužbom. Ko će to potvrdi? Mi sad optužujemo neke ljude koji nisu tu da se odbrane. Da će njemu nešto da se desi, Tadiću, zato što je ispumpao taj novac, a samo u roku od dva meseca posle toga Subotić postao prvo optuženi za šverc cigareta. Dakle, imate taj mehanizam krivice. Dobro, hoće li sad to neko, ako ste vi to sad rekli, to nešto što je javna tajna, nešto što se zna, što može istraživačko novinarstvo da sazna, hoće li to, to neko tražiti neke dokaze, da ne osuđujemo i ne optužujemo ljude koji... Oni će ovo ignorisati. Prvo, niko nije objavio saopštenja, svima je poslato. Znači, oni su, kad su videli koje se imena pominje, kad su videli kontekst, oni su rekli, bolje da ovo ne diramo. I jedni i drugi, i ovi koji su bliski vlasti, mislim na medije, i ovi koji su protiv vlasti. I jedni i drugi su odbili ovo. A zašto vi to radite? Koji je vaš interes? Moj interes uopšte ne postoji o ovome, osim što ja želim da kažem da sam između ostalog i ja ovo napisao u svojoj knjizi. I da se ljudi, ponašaju već duže vreme, ne samo prema meni, nego i prema i drugim ljudima, ali naročito prema onome što ja radim i što ja pišem, kao da to uopšte ne postoji. Kao da to uopšte nije napisano i kao da to uopšte ne treba, čak i ako ne veruju, čak i ako su sumnjičavi, da to uopšte ne treba ispitati. Kao što su, da vam kažem, u ovoj aferi svi mediji antivladini prećutali jednu vrlo bitnu informaciju, pa sad, prosto, tu nema mesta da li veruješ u to ili ne, da je supruga Predraga Malog rekla da se taj čovek, taj mladić koji ju je pratio, predstavio kao novinar KRIK-a. Da li on novinar KRIK-a ili nije, on se tako to predstavio. Ostaje. Ali on se predstavio, pazite, to je činjenica. Dobro. I to je izjava supruge. Stigli smo supruge. Do kraja, ono što je to važno da napomenimo... Ako to preskočite, vi više niste ni novinar. To znači da ste selektivni. Čak je i pred istražnim organima to tvrdilo. A čuvar je tvrdio kako su novinari KRIK-a danima obsedali zgradu da bi je fotografisali i tako dalje. A opet smo čuli drugu stranu da to ništa nije istina, naravno. A to ništa niste čuli. Ne, niste čuli uopšte da su preneli njihove izjave. Mogli ste da napišu supruga tvrdi to, čuvar tvrdi to. To bi bilo legitimno. To bi bilo, ali oni to uopšte nisu. Sve što ste sada, ove dokaze, to jest informacije koje ste dali, to je sve što ste vi napisali u vašoj knjizi 2017. godine, da je neko hteo to, što ste pročitali, da je to neko hteo sada demantovao, verovatno bi demantovao, i iz tog razloga ste mogli da kažete, da podsjetite i podvučete, iz razloga što ne možemo nikoga optuživati. Ali, stigli smo do kraja, ne vredi, mi smo ovde tu, mi smo ovde da mi se skupili zbog reklama, to znate. Moram samo da napravim zaključak. Dakle, predsednik Vučić je rekao sledeće, da je Tadić pod vrlo sumnjivim motivima prisluškivao drugi ljudi. Pogledajte ovaj motiv. Koji je motiv ovde da se prisluškuje košarkaški trener, javna ličnost? Koji je motiv? Neka mi to neko objasni. Hvala puno. Hvala najlepše.